Današnji datum, 16. oktobar, u svetu se obeležava kao dan borbe protiv gladi. Zbog toga su deca ili učenici jedne osnovne škole u Grockoj pleli pletenice i sve ono što su napravili kao pecivo odneli put Zvečanske. O tome istraživao danas naš Petar Jončić. Deca brzo uče i radoznala su, pa je zato važno pružiti im dovoljno informacija i podstaknuti ih još u ranom periodu da neguju prave vrednosti, a jedno od njih je zanat pekara koji je koristan u svakom društvu. Hleb je najvažnija namirnica bez koje se ne može, a kada je cela akcija usmerena za centar u Zvečanskoj, onda je motivacija za učenjem još veća. Super je to, da naučimo malo da kuvamo i tako. Vidim da vredno radiš, šta to praviš? Pravimo pletenice. Izgleda da je teško, malo ili ne? Pa ne. Je li ovo zabavno? Da, veoma. Dobro, reci mi, kakav je osjećaj kada se radi za nekog nešto i kad znaš da pomožeš nekom? Predivno. Pa lepo je kad možda pomožemo nekom što je u težoj situaciji nego mi. Ovo je prilika da se edukuju o jednom zanimanju, a ujedno da učine jedno lepo delo, to jest lep gest, da obiđu decu koja se nalaze u Zvečanskoj ulici, da se druže sa njima, da im odnesu srce od hleba. Tema koja je poslednjih godina sve aktuelnija u svetu i kod nas je bacanje hrane. Poslednje procene su da se samo u Srbiji godišnje baci 250.000 tona hrane. Kuvari su recimo po rezultatima Infostud analize iz avgusta ove godine vrlo tražena kategorija i vrlo traženo zaposlenje. Pekari su rame uz kuvare, tako da ove godine želimo da ispromovišemo i pekarstvo kao poziv. Ove godine ćemo u sklopu Nedelje hrane i Dana hleba organizovati donacije 15 ustanova širom Srbije, gde ćemo deci u ugroženoj poziciji donirati naše proizvode. Radionica kompanije Le Safer i Don usmerena je dakle ka korisnom. Pored razvijanja svesti o humanosti i učenju zanata, doprinosi i upoznavanju mladih sa zdravom ishranom i prednostima spremanja domaće hrane.